Već godina dana, evo, kako bolan ležim sada. Sa prozora moje sobe vidim svjetla moga grada. Sa prozora moje sobe vidim svjetla mog grada. Ti srce poželi toplinu i jug, to te prošlost podsjeća, bio sam ti drug. Kad ti srce poželi toplinu i jug, to te prošlost podsjeća, bio sam ti drug. Verovo sam tebi, verovala ti si, ja sreću ne nađo, vidim ni ti nisi. Verovo sam tebi, verovala ti si, ja sreću ne nađo, vidim ni ti nisi. Bravo, momci. Poštovani gledalci, u susret sutrašnjem velikom prazniku Đurđevdanu. Evo, mi se pridružujemo lepim željama ako sutra slavite Đurđevdan. Željko Medicki, Rade Bajić, dobro jutro. Momci, dobro mi došli. Jel vam se dopada u Staroj Pazovi? Jeste bili nekada? Pa jesmo. Pevali, svirali? Ja sam više puta prolazio nego što sam pevao. A ja mislim da je kolega Rade, ti neka... klubu radio tu. Dobro, to više ne radi, ali dobro, nego veze, bit će neki drugi prilika. I Srbobrana, mi dolazite, da, kad ste jutro, ste poranili? Pa morali. Jeste pevušili usput ili vam nije bilo baš do pevanja? Smo gledali onako na pola. Dobro, Željko, ti si u bendu, ili tako da pomenemo? Da. Koji je bend? Mačak Miša bend. Da. Radite, ima posla. Ima. Ima vas puno u bendu. Ima nas osam. Koliko sve to košta? Pa. To je stvar dogovora. Nekako, sve. Nekako pa kad, uvek je tako. Nekako kad vidim puno članova meda, onda pomislim ko će to plati. Pa. Ima i toga. Pa ili je cena neka pristojna, pa ljudi, mislim... A to pa, sad... A čekajte, što vas toliko puno ima? Pevač, pevačica, glamiturista, pa bubnjar, sve što treba. Dve gitare. Bas gitara, gitara, harmonika. Fiolina, pevačica, pevač. Saksofon. Bubnjare sam pomenuo. Da. I šta, i saksofon, i on mora? Pa saksofon. Povremeno, verovatno povremeno. Povremeno, da. Harmonika, normalno, da. Jel radite veselja? Rade samo, tako. Samo privatne veselje. A samo privatne? Pa da. Nema vas u nekim klubovima? Ne, nema to. Nema potrebe? Nema. Dobro. Punoletstva, svadbe, krštenja. Gledalci mogu da vas nađu na Facebooku. Angažuju, da. Pitaju. Sve. Rade, hoće harmonika izdržati? Na baterije, je li napunjena koliko treba? Zdržaće. Ima zanimljiv zvuk. Da, zbog ovog hala ovdje što se daje dobro koliko, način. Koliko dugo sviraš harmoniku? Harmoniku sam svirao... Kao dete? Da, pa sam prešao na klavijature. Sam klavijature svirao neki 8 godina popet na harmoniku. Vas dvojite se danas nađuste, drugari? Pa onako, da. Stari. Eto. Kako je svet mali, pa se opet nađete? Pa, tu smo mi blizu, komšije skoro. Dobro. Kako je u Srbobranu, kako se živi? Pa fino, onako mirno, što bi rekli, da. Koliko je to? Malo selo, to je tip do rade bolje. Od Novog Sada. Od Novog Sada 30 i koliko? 33 km. Dobro, i do ovde i prešli ste prilično. Pa dobro, sat vremena. Dobro, nije to tako slično. Ma nije, da. Oćemo još nešto. Uči Đurđevdanskog uranka. Pa može. Ajde, ajde da čujemo. Ajmo. Ja
Jedna reka u mom kraju najdraža je meni. Kraj te reke mi smo nekad bili zagrljeni. Prebrojavam sve trenutke s tobom provedene. Malo ih je, al su oni najlepši za mene. Prebrojavam sve trenutke s tobom provedene. Malo ih je, al su oni najlepši za mene. Želeo bih da te zaboravim, da sve prođe ko jesenje kiše, al u zalud sebe zavarava. Volim, volim, volim te sve više, al u zalud sebe zavaravam. Volim, volim, volim te najviše. Bravo, momci, nema veze što je 8 i 18, vi ste to. Pa, mi smo morni uvek. Profi odradili, svaka čast. To su pesme koje su pomalo i zaboravljene, evo, setili ste se lepih starih pesama. A mi to, mi smo u tom svetu i dalje. Jer se traži inače te... Samo mi, to, mi to volimo i to radimo. Ponekad se zapitamo koliko se dugo ne čuju. Da. Ne čuju te da, pesme. Da, ne čuju. Rade šta ti voliš, da sviraš, jel ponekad i pevušiš ili ne, samo... Ne, samo sviram. Samo sviraš. Uglavnom te stare pesme, kola. Izbrni, tako. A, kola voli, da. Ajde, ajde kad voliš, jedno. Raspali jedno, da. Ajde, sad ćemo ti stavimo... Lagano nešto. Nije bila plata, ali stavi. Stavi, stavi. Crvenu, dve crve, jel? Ne, ali torbicu da ne sedem. Programa. Hvala, želim vam puno uspjeha, da imate posla i da se koji dinar i zaradi i pozdravite se u Surobranu i da mi dođeš sa bendom, a možete i vas dvojica. Imamo mi još lepih emisija, pa normalno, se družimo sa gledalcima. Gledalcima čestitamo sutrašnju slavu Đurđevdan. Kao i moju. I moju. Da. Hvala lepo i srećan put. Hvala.